svetlo mi treba, čoveče. Hajde, baba. Mija, živi, sam baba, sada mi moram za ovo grećati, to ne ja pomaga. Ej, ej, ne, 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 gdje ovdje ću? A na ulici ću. Ja sam mislio na ulici. Ili na ulici, plan B je bio tamo drugo dvorište. A bolje na ulici, da svi čuju. Komšilijuk. E, to, to je najbolje mjesto. To sam teo. Jubre, vi šta o? Kako je? Fail, brate. Ovo je fail. U jebote, ovo je fail. Ja što nisam ovo snimio, nisam mogao, brate. Ovo je bilo, mogu sam poginuti, čoveče. Pa ovo nije normalno. Kako je mogla da... Preloša procjena. Ne astrologa, ne astrofizičara. Pa on je normalno, ovo smo mogli... Ovo je bilo granatiranje, čoveče. Ovo je bilo granatiranje. Sve otišlo prema nama. Ne u vis, čoveče. Kako si to? 500 dinara, nemojte ljudi ni slučajno. Čoveče, sva sreća, sve pored nas bilo. Nije tačno na nas ništa palo. Čoveče, su... Čovječe, mogli smo poginuti, ovo je teroristički napad. Dobro što baba nije izašla. Baba, pravi čojs. Baba što nisi izašla, dobro si mislila. Mogli smo poginuti, baba, brate.